Jedva sam čekala leto da odem kod nane u Bosnu. U Bosni bih se provela fenomenalno. Voljela sam da idem tamo. Tamo je bilo divno. I dalje je. I dalje posećujem Bosnu srećom bez Nane. A shvatit ćete zašto. Nana, ona je pripadala islamu, a ja pravoslavlju. Tako da određene reči poput reči sihir ja razumela nisam. U jednom trenutku počela sam da pronalazim jako čudne predmete po svojoj sobi. Naprimer, odrezane nokte, zemlju, kosu. Sve to bih ja nalazila ispod svog jastuka. A noći su za mene bile ono što čini mi se ni na frontu nisu doživljavali. Strašno sam se osjećala. Strašno. Ujutru kada bih se probudila, počela bih Nani da pričam svoje snove. A ona bi to slušala sa takvom pažnjom da me čak i njena pažnja začudila. Zašto Nana sa toliko pažnje sluša te moje snove? O čemu se radi? U jednom trenutku Nana nam iskuvala po još jednu kafu, a onda je došla komšinica. Shvatila sam da je od nekud znam, ali mi nije bilo jasno odakle. Opet je palo veče, a mene je bilo strah da zaspim. I tako, dok sam se vrtela po krevetu, shvatila sam da Nana šeta po hodniku, po kući. I non stop sam slušala da razgovara sa nekim. Ne brini, rešit ću je. Kako ćeš je ba rešiti? A ti ne možeš rešiti ni sebe ba. Kako ćeš rešiti nju? Rešit ću je bola nekako, pusti me sad. Pomislila sam u sebi. Bože, pomozi mi. Allahu, kako god, samo mi pomozi. I opet se vodio taj isti dijalog. Nana i još neko. Hoću da je uništiš, hoću da je nema, hoću da je nema. A šta ti je učinila kad sa toliko mržnje želiš da je uništim? Upitala je druga osoba. Učinila mi je šta mi je učinila, ali hoću da je nema. Sutradan kupila sam avionsku kartu i odletela za Beograd. Tačnije prvo autobusku za Sarajevo, koje sam nažalost napustila tada,
Ali evo srećom, sada sam u njemu pa sam presrećena. Ali tada pa evo šta se desilo. Nana je zvala nakon toga na video chat. Tačnije telefon ili šta već me je nazvalo. Nana je letala preko sobe, a nešto ju je bičovalo, je tuklo, bilo, ne znam ni ja kako da se izrazim. Nana je platila za svoje grehe sa nečastivim što je radila. Pa sada vi vidite sa šeitanom ili Allahom, đavolom ili Bogom, kako je kome milo. Ja neću da ulazim u to. Za mene je Bog jedan. Zato ću samo reći, neka vas sve Bog čuva i da nikoga ne zadesi ono što je zadesilo mene tamo. A snovi. Non stop sam bila pokopana zemljom. Nana je planirala da me ubije. Non stop sam živa bila zakopana. Živo je htjela da me zakopa. A ti nokti, za njih još nisam otkrila značenje. Jer ja nisam išla kod nijedne vračare. Ali sam otišla kod hodže, dobroćudnog hodže, koji mi je skinuo sve to i rekao da je Nana jako zla žena bila. Ali eto, bilo kako bilo, bitna stvar je da je sada sve u redu. A vi, ukoliko vam se sviđa sadržaj sa kanala, lajkujte i subujte se na kanal. Hvala!